Sudeći po interesovanju posjetilaca, ali i učesnika i drugi dan 14. po redu tradicionalne čvarkijade, okupio je brojne ljubitelje suhomesnatih proizvoda, ali i sugrađane željne zabave. Kako smo čuli, vreme kao najvažniji faktor poslužilo je one koji su vikend odvojili za dolazak u naš grad, kako bi uživali u sada već nezaobilaznom događaju za Valjevce početkom oktobra. Ima dobar recept, meso dobro da se ubaci, da se meša ranije ceo dan. To je recept glavni. Cela krmača da se ubaci lepo, znači normalno da se otkosti, da se mesa ubaci, evo, kao što se vidi ovdje, da bi bilo duvan čvaraka, mora biti meso ovako. Šta si juče najviše kupovalo? Šoder čvarci. I danas se traže, ali nemaj. Pojedini još imaju i to je to. Spremili se dobro. Kako si zadovoljni manifestacijom uopšte? Odlično, odlično, sve pohvale, sve pohvale. Šta da kažem? Priprema ide, mora da se zakolje svinče, da se pripremi za mas, mnogo ne loži vata, da jednim tempom ide jedno 6-7 sati duvan čvarci, a 3 sata masni. To je to. Kako vam se sviđa ovaj događaj? Sviđa se, ja prve godine kad sam učestvovao, 5 ranija je bilo ovdje preko puta šofer bara. Sad je sve više i više i treba da bude. I kako, koje godine treba bude? Ja sam već 10. put učenio. Šta biste još, da kažem, promijenili? Kako bi mogla manifestacija se unaprijed? Nema šta promijeniti, da ima što više. I da bude što nazvi. Sad je negdje oko 90 i nešto ranija, da bude 190. A ja to želim, a sad drugo. Ovi mlađi nek vide. Ima li mlađi, šta ste primijetili? A ima mlađi, ali slabo se trude. Gulaš, talandara, čvarci, mast, radnici kape doma, dečaci, štićenici, svi smo tu. Zajedno da ovu manifestaciju ulepšamo i da je damo do značaja. Talandara je prva, gulaš drugi, čvarci će doći na kraju. Da se zasladimo. Jel učestvujete u takmičarskom delu? Obavezno. Obavezno. Znači, ipak je druženje na prvom mjestu, jel tako? Prva stvar je druženje, sve ostalo je u drugom planu. Znači, moramo da budemo najveseliji, a sve ostalo je nebitno. Da li ćemo osvojiti, nećemo osvojiti, nebitna stvar. Ovo nama nije prvi put, već 4. ili 5. godinu kako učestvujemo, da li kolege iz Automoto Saveza, da li neko iz NIS-a, ali uvijek je neko, što kažu, prisutan, tako da, pa evo, možda malo vrijeme, nije baš kako je očekivano, ali odlično je. Za sada je dobro. Kako je protekao prvi dan juče? Prvi dan je bio dobar. Juče po meni možda bilo i bolje nego ovaj današnji dan. Juče mislim da je bilo više ljudi, ali eto, veselo kao i uvijek. Tako da, šta da vam kažem, vidite i sami. Šoder ili duvan čvarci, koje se više preferiraju? Pa mi, pravo da vam kažem, ovaj kraj više se prodaju ili više vole ljudi duvan čvarke. Ti šoder čvarci su specifični za kraj Srijem ili već tamo taj deo Vojvodine, ali ovdje kod nas su duvan čvarci, tako da sad svi čekaju skoro kada će ovo već biti gotovo. Recepti se retko kad odaju. Ali evo ja ću ukratko da ispričam, znači svinče treba da ne bude mnogo ni masno, ni mnogo ni mesnato. Znači prošarano, kad se seče, kad se skida, da se iseče, recimo kajš, zavisi kako ko seče, napola i na tri dela i što krupnije, vidiš, što krupnije i što, malo se duže kuva, znači dok ne provri i dok ne počne da se raskuvava, ide malo jača vatra. Kad krene da se bistri polako, vatra se smiri, znači tako ide do kraja. Tako ide i do kraja. Ocedi se, vrati se u raniju, čistu, posoli, po želji i da se krka. Posljednje dvije godine događaj traje 2 dana, prave se i šoder i duvan čvarci. Jer su prije nekoliko decenija šoder čvarci bili zaista zastupljeni ovdje u Valjevskom kraju. Pa da ti kažem, jesu. Jer, evo da vam još nešto kažem. Moj pokojni otac, Radivoje Simić, Radak, čuveni, je u Europi pravio duvan čvarak kad niko skoro nije znao ovo za čvarak. To verujte mi, to nema malo ljudi da potvrdi.
Bili su neki, nije neki, nego Aleksa i Ljubica iz prodavnice Boje i Lakova, koji su dolazili samo zbog tih čvaraka, znači Sreja u Europi kad je radio. Radio sam ja jedno vreme tu, znači to su tad bili. E tad se je radio taj čvarak, što bi rekao na brzaka. Ja sam se uženio 75. iz Ravanja, došao sam da predložim da uradimo duvan čvarke, da vrlo nas nije stara cisterno iz dvorišta, koji 6-7 sati, bože, brže i zablije izlazite. To će za 3 sata da se sprži, kakvi 6-7 sati, a kada najmanje mora 5-6 sati, ma kakvi da čuju. I odustanem, odem u kuću, sedio, pio, jeo. Tako da, evo, nije bio zastupljen duvan čvarak, a već on se radio taj brzi čvarak. Ovo je odrađeno baš ono pravo, što kaže, takmičarski. Sad završavamo ceđenje i to je to. Kako je teklo to od početka, malo nam opišite? Pa, kako ide to redovno, znači, spakuje se masnoće i to, i mesa, i ide proces, znači, kuvanja, a posle da se upeku, uprže, kako se kaže, čvarci, i onda izađe ovaj duvan. Treba 7 sati, možda, prilike, tako. Recite mi, ovdje ide i prodaja, jeste bili juče, kako se prodavalo i kako to ide? Isto, kao i danas, ide, ekstra. Koja je cena? 1000 nara su duvan čvarci, a 900 su bili ovi šoder. Kako su išli šoder juče? Prodato je sve. Sve je otišlo. Bilo ekstra. Da je išla je prodata. Mislim, ljudi su željni. Jeste primetili ljudi iz ostalih krajeva Srbije? Koliko ih ima? Evo, Bosanci, dolaze Slovenci, dolaze sa svih strana. Ima. Ima. Pored pripremanja čvarak, događaj je godinama unazad prilika za prodaju suhomesnatih proizvoda, pa su tako i ovoga puta specijalitete ponudili proizvođači iz svih krajeva države. Drugi put smo ovdje, učestvovali smo prošle godine, ovo je sve okej, dosta ima više ljudi nego prošle godine, odziv je dobar, otkud znam, roba je ekstra, znači ova firma iz Stabanovića je suvarak, znači sve je prirodno na bukovo drvo. Šta ovdje prodajete, možemo malo pojedinačno? Šta prodajemo, imamo slaninicu, imamo kolenice, pršutu, svinsku, goveđu, kulen, budimsku kobasicu, čvarke, duvan, čvarke sremske. Šta ima još, ima suvi vrat, svinska rebra, sve u principu. Šta se najviše prodaje? Pa najviše ide možda svinska pršuta i čvarci. Govedina malo slabije, ali i slaninica ide dobro. Koliko kupci obraćaju pažnju na kvalitet? Pa, znaš šta, kupci pravi prepoznaju pravi kvalitet. Zato što je dosta toga ima koje nije baš sušeno, barem ono to narod ne kupuje, znači voli ovako prirodne stvari, znači baš što je na prirodan način, na bupu i što se dimi, znači narod je varlja izvaran od pre i sad više samo gledaju na kvalitet. Nije bitna toliko ni cena, znači, ali ljudi kupuju, znači, to što vole i što je prava roba. Kupci su zainteresovani, prodaja ide izuzetno dobro, roba je sva domaće proizvodnje, domaći čvarak, juče smo imali šoder, danas duvan, prezadovoljni smo i mi, a nadam se i naši potrošači. Imamo lepu kaurmu, mešavinu kaurme i pihtija, proizvod koji se jako dobro prodaje, ljudi su prezadovoljni, naravno domaće suvo, sve ono što je dobro. Šta je od suhomesnatih proizvoda najzastupljenije ovdje u Valjevskom kraju? Pa pršuta, slanina, to je ono što smo mi naučili i volimo i ne možemo bez toga. Koliko kupci obraćaju pažnju na cenu, što ste primetili? Pa mogu vam reći sve manje. Traže kvalitet i mislim da su u pravu. Duvan ili šoder čvarci? Šta se više prodaje? Ja lično više volim duvan, međutim, juče smo imali lepu količinu šodera, otišlo je sve, nemamo trunke. Duvana imamo još nešto malo, još jednu raniju da iscedimo. Otiće i to vrlo brzo.
ne mogu da kažem šta bolje ide, otišlo je jedno i drugo. Koliko manifestacija napreduje 14. iz vašeg ugla? Izuzetno. Izuzetno i jako je dobro što imamo. Na pečenje ima sanijada, ovaj, suhomesnato, kavurma, pihtije. To je to. Jeste bili juče i kako je išla prodaja? Pa malo možda loše, ali dobro, sve u svemu zadovoljno. Bilo je ranijih godina ovdje na manifestaciji? Prošle godine i sad drugi put. Kako vam se sviđa? Samo što kada bude vreme, lepo se zavisi od vremena. Neposredno pre svečanog otvaranja gosti su mogli da uživaju u kulturno-umetničkom programu Valjevskih društava, dok je kasnije održan i koncert Radiše Trajkovića Đanija. Dobrodošli u naš grad, nadamo se da već uveliko uživate u ovom prelepom gradu i vreme nas, evo da kažemo, na našoj strani, ovo sunce ovde obasjava ovaj plato Centra za kulturu i kej reke Kolubare. Danas će odmeriti snage 93 oranije koje su se prijavile da učestvuju na ovoj manifestaciji i preko 200 izlagača. Potrudili smo se da dočekamo naše goste iz Republike Srpske, iz Bijeljine, iz Beograda. Srbija vozi ovde, dva dana voz se obraća posebnom linijom za grad Valjevo. Uživajte danas i želim vam lepu dobrodošnicu u našem gradu. Nakon sastanka sa gradskim rukovodstvom događaja i ove godine, posjetio ministar spoljnih poslova u vladi Republike Srbije, Ivica Dačić. Mene najviše raduje to što u našoj zemlji počelo da imam dosta tih turističkih manifestacija i svaki grad je nešto pronašao što može da bude primamljivo i zanimljivo za veliki broj građana. Tako da nije sada samo Guča ili Exit nešto što privlači ljude i mislim da to je nekad, ovo bi trebalo postane tradicija i zato ja mislim da i ovdje ima veliki broj ljudi, ne znam tačno koliki broj. To je dobro. E sada možemo da polemišemo oko toga gde su čvarci bolji, da li su bolji duvan čvarci ili ne znam sprža dole na jugu Srbije ili ovi malo masniji čvarci u Sremu, ali duvan čvarci su ipak neki brend i mislim da je dobro što se neko setio da to bude moto ovog kupnje. Valjevo je poznato i po umetnicima, po javnim radnicima, poznatima, Valjevski kraj je poznat po mnogim znamenitim ljudima iz početka osnivanja Srpske države, ali ovo je nešto što će sigurno okupljati široki broj ljudi i eto, ja se trudim da svake godine kad mogu dođi. Osvrnuši se na političku situaciju, Dačić istakao da je na pitanje kako funkcioniše koalicija SPS-a i SNS-a u našem gradu dobio potvrdan odgovor, a prokomentarisao je i akciju omladinaca SPS-a koje su se 5. oktobra okupili ispred Narodne skupštine. To je više jedan performans, pošto je sada ovo vreme performansa. Svi imaju neke performanse, pa to nije ozbiljna politička akcija bila. Već su pronašli naši mladinci u Čačku neki nameštaj iz vremena 5. oktobra koji je pripadao državnim organima, što znači da su ukradene iz skupštine ili iz vlad, pa su rešili da vam pokažu da su Čačani poznati i po tome da, što je to čačanska organizacija, da vraćaju stvari koje su neki Čačani ukrali 5. oktobra. Ali mislim da se jedni i drugi slažu da je to bila jedna velika prevara. Zadovoljan zbog velike posjeti i ove godine bio je idejni tvorac čvarkijade Slaven Batočanin, koji je govorio o prodaji i detaljima na koje bi trebalo obratiti pažnju prilikom organizovanja narednih manifestacija. Atmosfera je nešto što čovjek može i da sanja. Stvarno nisam očekivao ovoliki priliv građana cijele Srbije, s obzirom da je malo prohladno za razliku od jučer kada je sunce sijalo, ali narodu vidim da nije potrebna ni muzika, ni bilo kakva zabava, oni su došli da vide
pravljanje čvaraka, čvarke tu se nalaze. Sad su mi pričali priču neke žene, da kažem tako, starije, da su videli neke svoje drugove, da koje nisu ni sanjali da će ih sresti, ovdje nisu ih videli preko 40 godina. Izgleda čvarci spajaju, da kažem, sve te uspomene neke iz škole, iz detinjstva. Mi smo kao uopšte organizatori prezadovoljni sa samim festivalom. Kako ide od prvoga dana, nemamo neki baš teških problema. Imamo malo organizacije, ali to je to, razumete. Mnogo ljudi tu dolaze sa strane, svako pokuša sebe da utka, da nađe sebi mesto, onda nama stvaraju probleme. Kvare nam možda formu samoga festivala, ali na tome radimo svake godine, sve manje i manje je toga. Kad pogledate, ovo ipak liči na festival, nije Vašar i narod je to prepoznao. Ima neki tok kruženja kako dolazi, imaju tri mosta za prelaženje, tako da je sve na nekom nivou, da kažemo. Mi smo malo prije obilazili pored domaćih, hajde da kažemo, ljudi koji prave čvarke, tu su i proizvođači iz cijele Srbije suhomesnatih proizvoda. Šta vam oni kažu, jeste razgovarali sa njima i kako teče priča iz tog nekog ugla? Pa oni su prezadovoljni sami prometom i kažu da je ovo festival nad festivalima. Kad mi oni priznaju za razliku sve druge festivale, ono što je veoma bitno, svi kažu da ovaj festival ima dušu, ima harizmu. Svi drugi festivali nemaju tu živost koju ima festival Duvan čvaraka, jer se na licu mesta spremaju Duvan čvarci. Vi odete na Slaninijadu, šta je izložili slaninu i njih 1000 proizvođača slaninu prodaje, tako, na Kobasicijadu isto. Da, ovdje imate uživo spravljanje možda jednog od najvećih srpskih brendova. To je sigurno i na festivalu ste koji je možda jedinstven u svetu. Mi smo prvi na svetu napravili festival čvaraka, tako da po tome smo jedinstveni u samom svetu, i ljudi koji su nas prepoznali, posle toga su nastali svi drugi festivali ili slični festivali, jer ipak je 14. godina, kad se analizira, to je tako. Mi smo uspeli za 14 godina čak i da napravimo najveći festival u istoriji Valjeva. Kad kažem najveći, možda su to bili neki mitinzi ili bilo šta, a ovo je festival koji od ujutru do uveče traje, konstantno je pun i mnogo naroda ima. Po tome mislim da je najveći u istoriji Valjeva. Polako, već će se razmišljati o sljedećem festivalu, neki mali jubilej, decenije i po. Kako ga dočekati i šta bi trebalo uraditi u odnosu na ovih prethodnih godina? Ima mnogo ideja. Treba me pratiti, mislim, teško me je pratiti. Koliko para, toliko muzike. Koliko budemo dobili para, ako bude nekog razumevanja. Mi smo imali jedan ogroman peh jutros. Noćas je vetar duvao i kiša i polomilo je više od pola ovih šatora. Onda smo to krpili, turistička organizacija sa svojim ljudima pokušala to da... Pa evo, napravili su ga ipak da bude nešto, tu su i zamenili neke šatorčiće, ali moramo raditi na tome da se naprave, da se kupe kvalitetni šatori koji će se uveče da skupe, da se sklone na stranu. Inače, ovako, ovo je od 2003 koje mi kupujemo, ti ničemu ne znači, niti služe nečem. Služe za jednokratnu upotrebu. Evo, posle ovoga možete baciti sve ove šatorčiće. Najukusnije šoder čvarke pripremila je ekipa mesare Golubović, drugo mesto zauzeli su đaci poljoprivredne škole sa domom učenika, a treća ekipa Lepojević. Učenici su i drugog dana u konkurenciji Duvan čvaraka bili iza ekipe javno-komunalnog preduzeća Vidrak, dok je treću poziciju osvojila ekipa mesare Biftek. U revijalnom dijelu priznanje za najukusnijeg majstora pripalo je Spasu i Cvetkoviću, najbolji početnik je član ekipe gazdinstva Pajić, najbolji veslač Dejan Lepojević, najveseliji ranijaši su članovi ekipe folkloraši, dok je najuporniji čvarkoljubac Marko Stojić.